Ja baš kao živim svoj san koji nisam znala da imam. Jako je cool, ne znam da objasnim. Iako sam ja i Goca već više od pola godine u BG-u, verovali ili ne, mi uopšte nismo bilazili BG kao turisti. Radimo našu stvar, a neke ključne stvari kao što su Zoološki vrt, nikad nismo posetili. Tako da dok je tu i Jeca, njoj pokazujemo kako je to u BG-u, a tehnički sebi pokazujemo kako je to u BG-u. Osim što idemo u Zoo vrt, naš cilj je da ga ocenimo, to jest uporedit ćemo ga sa Palićkim. Tek smo ušli, Jeca ima komentar. Jako su, svi su kavizi ovdje, pogledaj samo vidiš, nigdje kao zelenila sam su kavizi. Dosta je nagurano sve. Što se tiče ptica, za sada Palić pobeđuje, jer ptice još mogu da lete. Ovo je baš nekako zgurnuto. Slomljeno je kljuno. E, sad znam kako ga je slomljeno. Kako je lijepa stvar. Kako lijep, strašno. Staj si ti? Neki demin sada tu. Ovo za ptice na jedu lišće. Ovo je pojela bombi. Pomešla si ih sa žirafama. Ovo je ovo. Sa žirafama. Wow, brandi koliki golubi, je ne mogu da verujem. Ko naše domaće kokoške, ogroman je. Tako onako, svi su onako zajedno, brate. Kenguri i labud u istom kadru, ovo nisam očekivao. U tako oni u prirodi. Pa sigurno labudovi i kenguri bleju u prirodi, to sam uvijek gledao na Discovery-u. Kengur ne uvati oko za vrat. Kengur je biljo jedne iz zavata ptice za vrat. Aha, onda mogu da bleje. Očigledno čim bleje, vrat. Mislim, jel da je pravo vreme da ih pitaš da li da mraz postoji. E, brate, mogu da ti pitam nešto? Inside information. Okej, boomer, ali reci mi. Okej, boomer. Hello. Ali imam li moj vaše žem od grize prsta, ali imam? Mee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 
ima samo 4 noge, jecu. I zašto ne leti? Ang, pitam tebe. Jo, oh my god, a nema, nisam što ima velike oči i onda kad treće, kao da treće u slow motionu. Ej, oni čekaju na ono zapravo. Idi, gledajte kako je blizu. Aš, gleda me. I ima tu bačku i to poli i bizon. Ne, isto se ponaša kao krava bizon. Ja se kupao s bizonom u januaru. Nisam se kupao s bizonom u jezeru, nego s kravom. Bio je led, gotovo, bio je led. Smarate. Matori. Kako je ništa? Ne. Znam, znam. Ima neto na meniđu. Ima i tamo. Ovo je išlo u shopping, kupio na valjinu. Jednom ovom. Ja moj. Uče. To je bitno. To je zamršeno. Tako deluje mekano. Ja ošte bi jedna odlaga sad doživjela ga mazim. Ja živim za zmije. Živiješ za zmije? Kako to nikad nisam znao. Kako su slatke. Pa nisam ti trebali uzeti psa nego zmije. Pa da, da. Ja, mica slatka. Fuj, kako ja mrzim. Sad ćeš se godi kad sam držao nogu u ruci. Sreći se pa ti ispao, vrat. Oooo, ja bi umrla. Bojim se, brat. Neće mi ujest, a? To ne bi trebalo, to nikad ne znam. Šta će desiti ako ujede? Pa ne znam. Ništa se ona ne buni. Neće ona te grize i ostalo. Ona sad ne zna dalje na tvojoj ruci. Ili je na drvetu, ili je na kamenu. Nema dalje osjeća. Uuu, neki sam, neko sa struje ostio kroz ruku, brat. Znači, morate da nosi kući. Da, neće da siđa, a? A, juu, ona je dlakava. Ovo je opasno. Da te neće ni ujesti, a ako se ne uplašiš i ne mrdaš se i to, ona samo stoji. Juu, gleda me očima. Sa svih osam očima. Oh my god, što se polako pomera. Je li to ona kreće pre meni, prema vratu? Da, da, da. Sve okej. Pa sama je skočila. Pa da. Hipopotamus. Piti. I think Moto Moto likes you. I like them big. I like them chunky. I like them round.
something chunky, chunky, chunky and plumpy, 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 plumpy. Šta je bilo? Jako je cool, ne znam da objasnim. Imam oči kada živim svoj san koji nisam znala da imam. O, ćao, Bobo. Kako me ide? Ćao. Oja. Gdje bi se spao? Niš da zeva. Pa da. Mis da traži hranu, brate. A što bojim? Mazio bi te, ali se bojim. Tako ima male uši, vidi. Sladak je. Plače. Plače. Kako mu je suza kri. Ćemo da ga oslobodimo, jec. Ajde da ga oslobodimo zajedno, ja i ti. Gdje je kapija? Drži kamera, ajde da uskučem. Ajde. Šalim se. Uskoču ti ja. Sam jedan katerac za zdjeli od slobode. Slatki mali bukovi, brate. Pobodili ti se. Možemo da mazimo? Mislim da si ti pobegla iz kaveza ili pobego. To znam, ali sam mazila. Pa bio si i ti sa mnom, skako ti po glavi. Tako ima malu glavu i male ruke i svako je tako mali. Dođi, molim te. Moja omiljena ptica je kašikara, kako se zove, evo je. Evo, bjela. Tvoja omiljena ptica, no? Što ti je omiljena? Random, brate. Omiljena mi je zašto weird, tako izgleda weird. Šta je? Ha? Nema neki problem. No kako će se ovaj? Čaj, labude. Vidi drugi glas. I kako lako može. A joj, koliko konjač ima. Ne vidi se na kameri. Oh my god. Bukvalno ljudi, to što vidite po kontekstu, to su konjače. Ovdje ima 40 konjača. Ja bih tako da te mazim sada, ti nisi ni svesna. Da, ja bih te tako pustila. Oh my god, ja bih te tako pustila. Kopamo jezero, tamo u studiju i kupujemo vidre. Nema što da uopšte se razgovara o tome. Iđi mala, probu! Joj! Nako boli, nako toliko je slatko da te boli. Nako boli te koliko je slatko. Hajde, hoće da uzme. Hajde, bravo! Uzme, bravo! Sada mi dođe da ubodre, da ne misle da imam hranje. Nema, ma ništa za tebe. Kako je slatko! Uduži, kako te stiže, ako uzmo vidru, da imamo. Su oni biljede? Evo i ovi su videli vidre. Nemoj plana ti bolo. Izvinite, deco! Jeste vi neki youtuberi? Ajde! A sada, honey badger. Gde? Žmuri, pravo je. Ajde, dajme ruku. Otvori oči, otvori oči! Kolega, vrate, bolje nek što zamislio. Di si buraz? Imu, ali... Gde si, vrate? Gleda ga, isti je. Istina, samo sad nije ljud. Čekaj, vamo. Vladarjeva. Ajde da ti snimu šta ne ugovati. On je moja spiritualna životinja. Zato što nije nešto pretrano lijep. Vidi, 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 vidi. Ali je toliko lud i kreativan i ono, obožavam životinjače. Ako niste gledali neke priloge o njima, molim vas, pogledajte na internetu, kucajte Honey Badger. Životinja je toliko luda da uspe da napadne lavove, da im ukrade plen. I onda lavi se toliko zbune, ono kao nema nikog smisla da neko tako mali, razumeš, nas napadne i ono uzimamo nam plen. U jednoj epizodi je pojeo zmiju, zmija je naravno bila otrovna, onesvijestio se, jedan se probudio, onesvijestio se od otrova, onda se probudio i nastavio da jede zmiju. Toliko je luda životinja. Ima lopta da si igra, on si igra s mojim osjećanjima. Ja te lijep uživo. Nije lijep, samo je pravi, brate. On radi svoju stvar. Nema pauze da razmišlja, samo cepa, samo ide napred. A hvata krivinu s glavom, to mi je najbolje. Da, da. Ovaj ljudi, možete staviti glavu da izgledate kao da ste majmun. Možete staviti glavu da izgledate kao da ste slon. I onda možete da budete da izgledate kao da ste... Brat. Tumor od... Brat. Tumor od žirafe, brate. Na vratu. Au jeco, a? Kad te budem rekla čupio, kako si iznenađuš na druge životinje? Šta ćeš mu reći? Zdravo! Wow, ko vir, brate. Zdravo! Nemam šta ti dam, brate. Aaaa!
I ne smemo te hranimo, izvini, brat. Dođe se pitno. Dođe se pitno. Kaj, hoćemo ići u Indiju da jašemo. Što? Ajde. Ajde, daj mi Pinky promise na kameri. Volit ćeš po Indiju da jašem slona? Može. Znaš kako, ja imam jednu teoriju. Dođi, da čuješ teoriju sa mnom. Ja mislim da svaku želju koju zamišljaš u Zoološkom vrtu ti se ispuni. Povidi kako je stavljeno. Vidi, kako je stavljeno. Ko je to Daša? Ko je Daša? E da, još kada sam za njegu. Gledaj u kameru svi, bre. Gledaj u kameru, a? Recenzija, hoćete se uglaviti kada? Evo ovako, po mom mišljenju je izjednačeno. Znači, različiti su dosta. Jedan ima svoje kvalitete, drugi ima svoje kvalitete. Nije mi sjedilo što je sve nabacano, nema puno prostora. Nije mi sjedilo to što je uzbrdo nizbrdo. Nije mi sjedilo to što orijentacija je katastrofa. One, ako god se je tu bila 100 puta pa nas je ona... Pa nam je ono govorila, ma da u nekim trenutcima si ti ono malo izgubila kao šta se dešava. Na svaka dva metra imaš raskrsnicu, ako na tri se deli. Ne može ništa pohvatati. Smrdi. Mogu misliti kako je leti. Kad su, sad još duva vetar i hladne, pa ne smrdi toliko, ali smrdilo je. I to je to. Šta je lepše? Ima stvarno puno životinja. Znači ima nilski konj, ima neke životinje koje da sam htio ceo život da vidim, sad sam ih video. Stvarno ima puno životinja. Ja sam subjektivna, pošto sam ovdje ono iz detinjstva bila, pa meni ovaj lepši. Ha, nije lepši, brate. Pa meni je, kao meni to uspomene, razumeš, ja se tu ono dolazim. Dobro, možda ti da se osjećaš bolje, ali lepši da. Nije, brate. Pazi, zašto na Paliću bukvalno imate ono ceo experience, to kao onako izlet, da, onako rano, priroda, da. Šetanje, lep. Ali onako svuda zeleno ovde, zato što je utvrđavije, i jako puno betona ima. I ovde prolaze kola, znači čuješ škola, a gledaš život onako. Ali okej, okay. Svako ima svoje prednosti, to ste shvatili, otiđite u oba ako mene pitate, to je to. Ima, i da, kako je lepo onaj beli tigar. Meni nilski konj, a ne bili tigri, onako highlight. I ono što mi se još sviđa, sam ne znam da li na Paliću ima često, ali ovdje sam ja često viđala bebe od tih životinja. Ima. I od nilskih konja i od svih, možda sam viđala bebe, ono je bilo jako slatko. To što je. Da zaključimo priču, na Paliću je lepši zoo vrt, a u Beogradu ima mnogo više životinja i lepše životinje u suštini. Da.